Biljana! Ljubavnice, ljubavnice, ubijice, kad ćeš da slijediš? Ali ne kapiram čemu te priča. Pre 10 dana, kad si ga zvala da dođe kod tebe. Istipovao si se žestok. Pa spavaj kod tebe u krevetu. Vrlo. Ne znam kao čemu. E, Mare, nemoj sa mnom, rekla sam ti već jednu, nemoj meni te fore, aj života. Nemoj ti meni, ja te lepo pitala, brate, ti meni devoj. Ne znam čemu te problem, brate. Nemoj sa mnom te reality priče, molim. Kako je ko? Kao devoj. Daj mi cigar, baš daj mi cigar. Tebe ne vreće. Nemoj da ti finansiramo, nisam kurva kao ti. Idemo! Bre, idemo!